Jedan došao, nije mom savi, da li je bila četiresnica, Joko ću pričat. Nemoj Joko, hoću da kažem. Pita me da se udam. Šta si mu rekla? Kaže, traži moće moj stric, kaže sam, a i ti sama. Pa kaže, nisam ja ni znao, kaže, dok nisam čuo da je sa ovom moj čovjek. Kaže, pa stric veli da mu nađem neku. Ko te je poslao? Goni se u tri, tamo on. Ma da sam imala kakvu maju da ga slušti, ma mrši zalije tamo on. Ode je ne ozire se. Malo moje bake je kod kuće. Jašta, Boga mi, jašta. Kako mi je moja baka? Evo, dobro, kako ste vi? Nismo se vidjeli od prošle godine. Nismo. Nismo je zaboravila, jel de? Nismo, kako je, zaboravila. Sam sve pogledala. Jesi li? Iš, pogledam, pitaju me, dođe li tebe oni ljudi, što ste snimali? A rekao, doći. I evo, došli smo. Ništa više. Vidiš da smo se mi telepatski Haman prizvali. Ali ja sam zaboravila, joj, kome zove Bože, kad se javi, onda rekao, evo moja sestrića, ja ajte ja u kuću, ajde. Ajde. Ajde, nemoj se izvati. Ne, a veze, hoću, kako nemoj. Neću. Nemoj. Ništa s time ne sikiraj. Nemojte se izvati. Hoću ja s njima pozdraviti, pa neka, bude šta hoće. Od nas pruga, ja ne vidim. Evo ja ću. Hoćeš soka, hoćeš... Evo ja ću baku ovaj, od jaku. Neka, sipaj šta hoćeš. Hajde živa, djeco moja draga i moja djeca tam daleko ne žive. I živi moje godina. Amin. Imali svoju djecu, imate žene, ali žene možete naći, ba, joj, ne su djeca samo, aj živ. Živa, ba. Sretan vam put. Budite pozdravljeni. I kako zdravlje, bako moja? Pa eto, tudi tam, starački. Kad mogu, ustanem, nalazim se vatru, ako mogu, ako ne mogu, ja se zamotat u deku i... Šut je dok ne obasa sunce. Tako. Nismo se, kaže, malo prije sam ti rekao, nismo se vidjeli od prošle godine. Poželio sam da te vidim, iskreno. I ja i kolega. Živi, vi zdravi, bili, vi ste ko moj sin. A imam sina, svaka čast, nisam ga rodila. Ali mi je sve i sve. Dođe, nabavi mi drva ako ima, ide po kanalu na sječe, nađe vod pa platimo i on plati. I eto mama nek imaš, nazvao me juče, mama što radiš, kako si? Pa eto Dragane ba, kako sam si? U četiri zida sjedim, ležim, naložim vatru, ako mogu jedem, kad mogu jedem, kad ne mogu. Poklop se i lezi. Kad ti sad spomeni drva, imaš i ono, šta pa, se naloži? Pa slabo, nabavim, ali sad opet ne znam kad će doći, ko on je ba u Srbiji tamo, ima i on svoj porodicu, yeah. Ima mala čer mu studira. Yeah. Da gledaoce podsjetimo, to ti nije pravi sin, a tako? Ne. A ko da jest? Ko rođeni? Kakvi? Da je rođeni, ne bio taki. Puno ima taki. Puno.
Ali on meni, ma kaki, ja se, kad preko telefona pričam s njime, počnem plakat, ne mogu ja Dragane više pričat, pa šta mama slušat, šta se ljutiš? Ne ljutim se ba sine, ništa, samo ne mogu, tako mi drago. Tako žalost. Nazovete često pričate, jel? Zove. Mm. Zove me. Sad o, ne znam, i on ide doktoru, pa kad će doći opet, ja se sve radujem da on dođe, on pa bit će malo kod mene, pa zove mene da ja idem tamo njima, da budem kod nja. Ima dva sina i čer, i, što rekao i ženu. Otkudno sin i čer da nema žene. Pa ja. Joj. I tak, pa mislim se, možda voća pa bila možda jedna. Ali ne mogu ja dugo. Čekaj, jesi bila skoro kod njega? Ma kaki bila, kad sam bila, ima dvije, tri godine, dvije. Aha. Kad sam bila s čovjekom. Nema sad. Nemam čovjeka, nemam s kim ići. Baka se voli šalt. Neka, neka. A mene sada sve viču koja vola poigrat. I kad je kolo igra i violina, joj, mene srce voliko. I ja vola, kaj, Bilska je Smiljo sada poigrala. Ne mere, noge izdaju, ne mere, rekao. Znači, zaigra, moglo je se i poigrati, često. I ja, volila sam igrat. I sad vidim, ovako na televiziji, ono je, kako ću kazat, oni, što igraju. Ma ja, kola, kudovi, tako. Ja, vidim, a je rekao da mogu doći, da i ja s vama poigram. Bilo je kod crkve, ima to godina, ovako bilo neko, a tu u Krešiću. A ja imam ono, nošnju ono, košulju i kecelju i sve. I ja obukla i oni hor ono, ono igraju. I ja se ujutla igrat. Ja igram, kad jedan će meni za rame. Smiljo, kaže, eno snimate, kaže neko. Ja se okrenu, kad jedan doveo Ruskinju ovdali iz Krešića pa došao. Pa ona Ruskinja, on meni dadoše one pare, one eura, pa ne znam koliko je bilo. Kaže, naci, kaže, bako, kad baš tako, kaže, vidim da si čikli i da igraš. I počastio te. I oni mene darovaši. Hvala vam, rekao. Je tak, sama. Kad imam šta što rekao i potrošim, kad nemam, šutim i ništa. E, moja bako, ti ono, mjesečno ne dobijaš ti ono puno, jel de? Ma jo, pa dok ja platim se, uzmem jedno tri lijeka, četiri pijem. Pa plaćam struju, svakog mjeseca sine ja plaćam struju, 50 maraka, a ja ne trošim ni bojlera, ni les mašine, šta ću ja, ja ovo perem u lavoru. Ne trošim ni kupatlo, ništa. On me svakog mjeseca naplate 50 maraka. A ja puno struje. Dok ja uzmem sebi lijekove, dok ja uzmem sebi, što rekao, što ću pojesti ljeba i ne mogu ni ljeba kuvat, pa ću uzmem. Ljep imam duše tu i ovo djeverovića. I on nije dva sami, umrli roditelji, nije dva sami. I jedan me donese, kad pođe strina, što ćeš da, hoćeš uzmat šta. Uzmi mi kajmaka i mlijeka, ono drugo nema na što nijest. Sad obošću, donijel mi pečenice, ova moja komšija. Komšinica prva, donijela pečenice, pa rekao, ja volim deblje pečenice, rekao, nema me na što jeste. I tak, aj živi. Ja živila, bako. Aj. Aj, da je 100 poslova. Da je 100 godina. Živi.
Kad si pomenula pečencu, evo Božić i za nas, jel ti dolazi oko? Ja sam ovako, eto, tri komšije donijeli pečence. Jes, imala sam. Jesu makar donijeli malo deblje da možeš pojest? Ja ogulim kožu i bacim, a ono, izdražem ovak nasitno i ono, progutam i, ajde, kod dijete ono malo, kad mu dadneš ovako slane, a on samo tretne očima pa proguta i ja, zato što ne mere. Ja moramo napomenuti, 93, jel tako? Tako, velimo. Ti si to prestala i brojati. Kaže, kogod ne broji, starosti se boji. Tako je, neće ni brojat, nije više ni bitno. Ma jok, nemoj snimat koliko ja imam godina. Nemoj snimat koliko baba ima godina, ali to da. A pitao sam te me za zdravlje, kažeš da je dobro i vidim da je dobro, na izgled. Ne boli te ništa, što najbitnije. Ko ne boli me, još nima, ne boli me ništa. A... Ne znam, ne daj Bože kad me šta zaboli, onda je lakat, ajde Smiljo tamo u svom čovjeku pa lezi kraj njega. Znaš to? A nećemo o tome, još je to rano o tome priča, bako, nek si nama zdrava i živa još a mnogo godina. A vidiš ti da je već 3 sata, nije rano. Kako si mi rekla ono za doktora kad su te, da te pregledaju, šta si mi ono rekla? Slobodno reci. Šta? Neću ja doktoru, pa ima ono... reci slobodno. Neću. A došao jedan da pričam. Jedan došao, nije mom savi, da li je bila četiresnica, joj ko ću pričat. A nemoj oko, hoću da kažem, pita me da se udam. Šta si mu rekla? Kaže, tražim, hoće moj stric, kaže sam, a i ti sama. Pa kaže, nisam ja ni znao, kaže, dok nisam čuo da je sa ovom, moj čovjek. Kaže, pa stric veli da mu nađem neku. Ko te je poslao? Goni se u 3, tam on. Ma da sam imala kakvu maju da ga slušti. Ma mrš i zalije tam on. Ode je ne ozire se. Pa goni se dosti me, a moje muke. Ti si poštovala svog muža. Jesam, Boga. Dugo ste vremena i u braku bili, a tako? Jesam. A ja? Ja sam zatekla Dragana 6 godina. Ja sam njega odranila. Ja sam njega školovala. U armiju išao onda. U armiju nisam ja i čovjek. Savo je išao u nadnicu, radio, zarađivao pa ga školovali. Nismo imali če drugo. Kad sam došla nisam zatekla, nema ništa. A reci mi, pokojni djed, čim se on obavio, ja sam to zaboravio tebe, moj. Što si mi pričala i ja. Nijač, kad je ga ko zovne da ide kopat kanal i sjeći među, to je išao. Ja, fizički poslovi. Ništa više. I obolio i ja ga služila i djeca uveče došla. Kaže, ja bi se Smiljo okupao, a neću dok ne dođe i Dragan. Ali nije, to ne pričala. I okupao ga Dragan i izajte, bio tamo u onoj kući, lego otcu, a mi sjedli pred onom kućom, ja i Sna i Dragan i njegova djeca. Kad izajte, a sve moro, oto. A šta ću, ja sam... Ima dragi Bog, ne kaže, ako sam ja šta, što rekao, učinila krivo i onom dijetu. Ja sam njega privatila i on je mene. Ja, kako sam došla, ja sam njeg privatila, ko da sam ga rodila. I sad, on mene privatio i mama,
Kad on mene nazove na telefon, meni je srce luku. Ja. Baš poseban neki slučaj. Da se toliko, da kažem, da je tolika ljubav među vama pa postoji. Eto. Majke i sina. Eto. Tako on mene zavoli, a ja sam njeg i dan danas. Ja se tak radujem kad on rekne da će doći. Meni puno srce. Kad dođe, meni slobodnije. Vak sama, danom. I tak, mogu malo iziđem i odam po dvorištu i malo odem i tam putem i tak. Ali kad me ujti mrak, 7 sati ja zaključam. Sjedi, da nema ove televizije, šta bi, kud bi, ništa već, gledam tamo onda sve zaboravi. Šta će? Ono ružno. Ja, ne mislim ni kad ću umrijet. I eto, kako je moj život, kako sam došla, pa, živili smo, što rekao. Nekako smo skrpili nešto i sve skućili i on išao radio i išli radili kad je bilo nekom nakopanje i tak smo prirađivali, zarađivali. Bila nam kuća tu u onom, oni čerpići naš šta se ku stara kuća. I tu je bila kad je poplava naišla, srušila one zidove, samo ostali oni direci. Direci. I dadne nam ova, od poplave dadnu para i dođu djeca i eto napravili ovu kuću. Šta ću sada ja? Mogu sam trkat ovdje sama. A da ja mogu trkat, već valja. Već valja upada, zaplećem sada za svašto. Znaš šta je bitno, da ti možeš ovo lijepo zagrijat, da ti nije hladno. Pa ja ga malo se izdrktim dok ne... dok ne ugrije. Dok vatra ne odloži. Oj, bako moja raka. E, pa je tako je, djeco. Pa hvala vam puno. Puno vam hvala se jednako da sam svog Dragana vidjela. Znate kako baka živi i šta živi. Ovo malo što dobivam. Podaj što rekao za struju. Obavezno je to. A šta ću, što mogu ovo, počistim, operem i šuti u 4 žiga. Ko će te otvoriti vrata? Ali nema nikakvog djeda da otvori već sve neko. Nemojte, malo prije si rekla da ti niko ne ide. Joka će mene s ovom. Neće, neće. Aj, živi. Joka se smije. Dobro je, živi. Ajde. De, šta ti? Voda, bako. Aj, jel vemo. Evo, on je i popio, ima jedan guc. Još, naspimo Joko, još vode. Ima, hvala Bogu, u bunaru. Ima, ima. Aj, Bož, pomozi, nek ste i zdravi. Amin. Kako ste došli? Putujte, budite zahvalni, sretan vam put i kad ste se sjetli bake, godina je prošla, niste bili, a kad ste me nazvali, Bože, ko me sad zove? Kad jok, de, jok, ti. Nisi se nadala pozivu. A reku, zaboravili on za Smilju. Nismo, nismo, bako, znaš kako, puno posla imamo, puno obilazimo ljudi, pa dok mi sad tu... Pa znam. Nema, eto, faktički, Bosnu smo vama, čini mi se, uzduži poprijeko obišli. E, pa šta ćeš, nek? Ima puno ljudi, ima puno, tako oko ti koji su sami, da malo im otvorimo vrata, da im malo razgovorimo, eto, da... Ja malo šali... Da se malo i nasmijem. Ma da, pa ja, nemajmo baš ni pričat ono... Jest. O nečem ono što ne treba. Znaš da su te bako gledaoci naši puno falili. I puno su ti pozdrava upućivali. I kako je najbolja emisija bila koju smo prikazali. Hvala vam.
Nisam ti to rekao, nisi čula kad sam pričao s tvojom sestrišnom. Jesam to. Evi vode. Svako, oj, dobro ti smiljo, držiš se, rekao, ja se držim za kog se mogu vati. Ja kaže, dobro ti, kako imaš godina, pa šta ću? Tako me Bog drži, dokle ne znam. I eto. Bitno je da je zdravlje dobro, pa da te ne boli, bako, ništa, da možeš svojim nogama, to je najbitnije. Ali ipak malo me i noge izdaju, ali... Dobro je sve. Glavno ne ležim, ne služi me niko, mogu se poslužiti, pa dokle mogu, kad ne mogu. Kaže sin, mama, kad ne mogneš, u dom. Neću u dom. Neću. Hoću voda da umrem u svojoj kući. Jebem ti. Oni su govorili, Savi, tata mi će on tebe sutra u dom. Moramo te u dom. A ja ovako velim. Znaš, to je Dragane. On neće u dom. Kogod je ošao u dom, on je za evcu za 15 dana umro. Neću da ide. I tako, radnik i zajtra i umro. Šta će? I je djeca, to vam je sve. Hvala vam. Ne mogu vam, to neću zaboraviti, ti moja sestrična tude, dobra. Da se mi, bako, još dugo vremena družimo, doćemo mi tebi opet, neću mi čekati da ovako vremena prođe. Doćemo mi malo opet, ne moramo snimati, makar malo da... Ma jok snimat, neću ja više pričat, ni osobito o smrti, neću to pričat. Nećemo o tom, kako to? To nećemo pričat. To nek priča ko hoće, mi ma pričamo malo o drugim stvarima. Ma onako malo šali. Jest. Draga ma bako. Pa šta ću, djecu? Ja ovak kad iziđem među narod, ja se volim šalit, a on se meni smiju, ja ovako. Pa sad, što rekao, malo i lupam. Pa dobro. I godine su, i zaboravim. Ti, kako si meni govorila, čini mi se ti se uvijek volila šaliti. Ja što sam? To si mi rekla vani kad smo sjedili. Jes. Uvijek sam ja, kad iziđem, oni meni, oko mene, smiju se meni. A ja volim, šalim se ovako. I eto, moja djeca. Hvala ti, bako moja, na ovom razgovoru, Boga mi. Da si mi živa i zdrava. I vi meni. Pa nemojte sad da ne obiđete baku, da budete dugo. Eto, vidiš. Dok je baka živa. Ti si rekla u kameru, to sad valja ispoštovat. Ti sad to rekla i znači mi moramo ispoštovat. Ja ljudi će rekla, to gledat. Ali ako hoćete. Eto. Ko voli, nek izvoli, pa ne probajte, reci slagat. Kaki je otvorena vrata, otvorena. A baba se pružila. Eto, bako, sad pozdravi sve gledaoce koji su te pozdravili. Evo, mani im u kameru. Aj, pozdravljam sve, kogod je mene pozdravio, pozdravljam i ja. Neke živi moje godina. Neka vam je sretan put ovim koji su došli. I hvala vam puno. I živjeli. Osica. I živjeli, evo, baba pozdravlja. Eto. Aj. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.